Da, ovo što držim u rukama jeste novi broj časopisa Lisa, pravo letnje štivo i sve one informacije koje su nam potrebne za leto u kome smo, za ove vrele dane, ali svakako i dobri intervjui i dobre životne priče. Sa nama Vesna Stanimirović u studiju emisije za Beograd, novinar časopisa Lisa. Dobrodošla. Bolje vas našla. Ovo je ovako vrlo radostan broj, nekako ovaj osmeh Mirne Medaković baš nam vraća nadu u bolje sutra. Apsolutno, ali tu se vidi razlika između onog namještenog osmeha da. I onog iskrenog iz duše osmeha. Jeste, Mirna je toliko ulepšala ovu naslovnu stranu da smo svi prezadovoljni kako to sve lepo izgleda. Svakako. Šta je bila na neki način tema ovoga broja, ako je bilo teme? Pa nemamo ništa kao i posebno izdvojenu temu, jer Lisa jeste sve što čini moj život, pa onda od svega pomalo i naravno uvek iz onog pozitivnog ugla. Poslednji put kad smo se nas dve videle, kukali smo kako nam je bilo hladno, ako se dobro sećam. Da? A sad nam je došlo ovo divno sad vreme. Sad kukamo kako nam je toplo. Ja neću. Ja se ne priključujem toj grupi. Danas je prijatan dan. Danas je sasvim prijatno, da. Tako da, eto vidite, sve se menja i vreme na bolje. Tako da se ja iskreno nadam da će sve biti bolje. Da. Lisa, zaista puna uvek dobrih priča, uvek okrenuta ka toj pozitivnoj strani života. I evo učimo od ljudi koji su, da kažemo, zasluženi za naše sportske uspehe i tako, dakle, Strahinja Rašović i intervju sa njim u novom broju. Jeste, to je jedan divni mladi dečko koji ima samo 23 godine i od koga zaista možemo da naučimo kako ništa nije teško i kako ništa u životu nije nedostižno. Zato baš od srca preporučujem ovaj intervju. Da. I kako se trenira i kako je važno biti uporan da bi uspeo. Njegova želja je sanja olimpijsku medalju, a mi mu od srca želimo da ostvari taj svoj san. Da, kaže, evo, kako se ponašate u trenucima kada se lomi rezultat, a ostalo je nekoliko sekundi do kraja utakmice? Nisam uzbuđen kao gledalac i ako se moja ekipa brani, a bitno je da ne primimo gol, više sam pod stresom i više sam napet nego kad treba da postignemo gol, jer ako to ne uspemo i ostane nerešeno, igraju se produžeci. Dakle, to je ta priča o borbi do samog kraja i do pravog Upravo rezultata. Upravo, da, i vidite kako je bolje je braniti se nego napadati. Da, da. Da. Sokobanjska gastronomija i lekovito bilje. Jeste jedan divna smotra, zlatne ruke, brojna udruženja su bila. Tu je bilo gurmanskih specijaliteta, rukotvorina i zaista jedna fantastična manifestacija Srbije koja se održava svake godine. Pa onako od srca preporučujemo da je posjetite sledeće godine. Da. Vi neretko, Vesna, putujete po Srbiji. Kakvi su vam utisci kada je u pitanju, dakle, ta strana, vedrija strana života, kada je u pitanju život u unutrašnjosti Srbije, ne samo u Beogradu? Pa evo, prošlog vikenda sam bila na Zlataru u stvari. Pa žive ljudi i tamo. S tim što je ovo bio u pitanju Zlatar Fest, pa mi se čini da oni živnu od manifestacije do manifestacije. Sve je nekako tamo, mi bi rekli kada dođemo iz grada, sve je divno, niste pod stresom. Oni, čini mi se, imaju drugu vrstu stresa, nemaju dovoljno posla, nemaju mogućnost da se zaposle, a tamo sam upoznala divnu mladu devojku koja je inače i Ivana se zove, izvinjam se što je ne znam prezime, ali mislim da nije ni bitno, koja je direktorka turističke organizacije Zlatar. I to je ono što se meni ja veoma dopada iz razloga što je ona završila u Novom Sadu fakultet ili višu školu turističku kao đak generacije i vratila se u svoje mesto da pomogne svom mestu da ono napreduje. Tako da je ona direktor turističke organizacije i direktor hotela Panorama. Da, šta kaže ona, kakav je bio motiv? Obično ljudi kada odu iz manjeg grada, iz mesta ka Beogradu ili drugim većim gradovima, ne vraćaju se više. Šta je njen želja, motiv bio? Pa njen motiv je želja da pomogne, ona je imala ponudu, naravno, za posao u Novom Sadu, ali ima još uvek. Ali se vratila, ima toliko entuzijazma, želi da pokrene nešto, želi da taj mlad svet pokrene, da se nešto dobro, naravno da nailazi na prepreke, pa svuda nailazite na prepreke, ali ona zaista ima mnogo snage da sve to prebrodi i tim ljudi koji je prati.
Tako da, eto, ljudi se vraćaju u svojom i divno splavaranje Zlatarskim jezerom. Ne umem da vam objasnim kako je fantastično. Da, da. To je dakle to deo je te priče da, da jedna imamo doktorka velike... koja je splavarila sa nama na toj regati je rekla 15 minuta vremena provedeno uz vodu je kao jedan bensedin. S obzirom da smo mi bili 5 sati, verovatno smo vodili bensedine za godinu dana. Sjajno, sjajno. Eto, to je još jedan pokazatelj da se i ovde može letovati vrlo lepo. Iz Bakinog ormana je naredni naslov. Pretpostavljam da je reč o vraćanju mode koja je nekada bila prisutna, ali i o nekim kombinacijama starog i novog. Zove se, ova devojka je blogerka Minja Cvetković, veoma mlada devojka i ona... Koja izgleda potpuno kao... Koja izgleda potpuno retro. Da, iz 60-ih godina. Pin-up stil. To je intervju sa njom, jeste pin-up stil. Evo ja prva nisam baš znala šta to znači, ali je fantastično što je ona to negde iznela. Kaže da su se na početku devojčice, kada se ona tako obuče i krene gradom, sa nekih svojih 20-ta godina smejale, okretale se, a sada je zadivljeno gledaju zaista. Ovde ne može biti ženstvenije od ovog. Ovo tako zaista je, izgleda fantastično. Je. I čini mi se da je važno da u životu imate svoj stil i da ga pratite. E, to je naravno moje pitanje. Zapravo, kako vi kao novinar ovakvog časopisa poput Lise vidite upravo tu uniformisanost po Beogradu? Dakle, devojke je jedna na drugu liče, a s druge strane, ipak treba gajiti svoj stil i kada neko prati taj svoj stil, onda nekako prati i sebe. Upravo tako. Pa mislim da je tu nedostatak ideje u pitanju i da je nedostatak kreativnosti prvo možda u osnovi svega leži nedostatak samopouzdanja. Kada ste samopouzdani, onda imate mogućnosti da izrazite i svoju kreativnost, da branite svoj stav, da pratite svoj stil i onda ništa nije teško. Možda bi u školi trebalo uvesti ovaj predmet samopouzdanja. Bravo, bravo. Možda pre svega ostalo. Sjajna ideja, ovo bi trebalo negde pretočiti u neki dokument kao molbu ministarstvu. Hrana bolja od bensedina. Ovo je takođe zanimljiv odeljak časopisa Lisa, ovog broja. Koliko hrana može zapravo da nam pomogne u boljem raspoloženju? Upravo tako, evo vi ste mi i sami kada smo radili intervju za Lisu rekli da imate neku svoju, hajdite da ja ne pripričavam, recite. Da, kafa koju ja zovem dnevna doza raspoloženja. Upravo tako, a to je ono što ima i ovde, crna čokolada i kakao, zaista podižu raspoloženje, kao i surutka, krompir, banane, brazilski oraščići i spanać. Eto, to su sve naučne istraživanja, znači nismo sad onako ništa na pamet uradili, nego smo uzeli delovi iz naučnih istraživanja na što to utiče, zašto smo raspoloženi da pojedemo crnu čokoladu. Možda nas malo grize savjest. Ali ako malo, nije strašno. Da. Magnezijum je takođe važno da pomenemo, veoma je bitan kada su u pitanju grčevi u nogama i uopšte dakle, jedna dobra i zdrava struktura organizma. Jeste, bez magnezijuma, kažu stručnjaci, bile bi poremećene brojne telesne funkcije, a čak i to ne moramo da znamo, dovoljno je kad svako od nas je bar jednom u životu osetio da ima grčeve u listovima, čim popijete magnezijum veće vam je bolje, a sad na svu sreću imamo na raspolaganju veliki broj i vode sa magnezijum, znači ne moramo samo one suplemente, tako da možemo zaista sebi to da priuštimo. Sve se može kad se hoće. Upravo tako. Plivanjem do zdravlja, dobro, to je već nekako, da kažemo, poznato i prihvaćeno. Bolni mehurići na koži, herpes, zoster je bolest koju uzrokuje virus varičele. O čemu se radi ovde, boginje? Pa ovčim boginjama, da. Neka je epidemija bila proteklih meseci, čini se, među decom. Pa samo znam, ovčih boginja svakako, a herpes zoster zaista to je, kažu lekari, vrlo neprijatno oboljenje i ono se javlja kao posledica preležanih ovčijih boginja u trenutku kada, u nekom trenutku kada imunitet opadne u organizmu i kažu da je to, oni koji su imali problem sa herpesom kažu da su to nestvarni bolovi. Pa smo ovde dali simptome, dijagnozu sa željom da nikada niko ne oboli, načini kako se to leči konvencionalnom, ali smo pronašli nešto i kako to tradicionalna medicina radi. U svakom slučaju, preventiva je najvažnija, a to je da svoj imunitet sistem držimo u dobrom stanju, da on uspe da se odbrani. Dakle, pobedite anemiju takođe povezano sa ovom pričom. Naravno, lekoviti prirodni recepti. Okrenuli smo se prirodnim receptima i ono što ne smete propustiti. E, sada, da, leto, plaža i predviđanja.
Astrološka prognoza, da. Horoskop za jeste. Mm-hmm. Pa ne znam, ja bi to prepustila našim čitaocima da svoj... Da sve ovaj, oni to vide. Jeste, da svoj znak potrebe. I dakle, savjet numerologa za jul, sve se dešava sa razlogom, dobro. Tako je. Sad nam je lakše. Čak je, da, da. Maštovita jela sa začinskim biljem. Ono što takođe odlikuje časopis Lisa jesu brojni dobri recepti i vrlo ukusni. Provereni, tako je. Tako je, zaista svaki recept koji uzmete ovde i rešite da se oprebate u kuhinji, sigurno ćete biti kuvarica prve lige. Dobro, dobro. A aromatični losos, krompir sa susamom, jeste. Dakle i slatkiši, nezaobilazni, ali i kokteli ovoga puta za vitkost. Tako je. Malim trikovima čak i kalorijske bombe pretvorit ćete u lagane letnje napitke, pa proverite kako to možete. I ovdje imamo još jedan vrlo interesantan članak koji će brojne čitateljke, ali i čitaoce privući. Emocionalna inteligencija, ključ uspešne veze. E sada, dakle, vaša koleginica je pisala ovaj tekst, ali verujem da ste i vi upoznati sa nekim stvarima vezanim za emocionalnu inteligenciju. Zapravo, jeste. O čemu je reč? Pa reč je o vrsti inteligencije kako možete u stvari, kako možete pravilno sagledati kako svoje, tako i tuđe emocije. Ali što je ključna reč za ovaj tekst, bar meni se to čini kao ključna reč, je kaže, radi se o traženju partnera, tražite odgovarajućeg, a ne idealnog partnera. Mislim da svi grešimo kada tražimo idealnog. Potrebno je pronaći odgovarajućeg. Ovaj tekst će vam dati neke smernice kako da bolje upoznate sebe, kako ta emocionalna inteligencija može da utiče na zdravlje i posao i kako možda neka požuda i iskušenja nisu tako nenormalna stvar, već da je to zaista sasvim normalno, dešava se, jest. Ko voli banje kao način odmora, banjski cvet, vaš tekst, Vesna, o kojoj banji reč ovde ili je više reč banje? Reč je o banji u Laškom i ono što bih ja posebno naglasila je, naši prijatelji iz Laškog će nagraditi jednog čitaoca koji u ponedeljak pošalje, naravno uputstvo je ovde, i pošalje mail i odgovori tačno na pitanje sa vikendom za dvoje u Banji Laško. Tamo je prelepo. Znači, zaista možete tamo da provedete vreme kvalitetno. Imate božanstvene bazene, ima avantura park, imate splava, sve na jednom mestu. Zaista je nekako, mogli bi da se ugledamo malčice na njih, jer su sve savršeno uredili, a mi sve to prirodno imamo, samo malo da se, čini mi se, da budemo... Da se lepše ponašamo prema onome što je. Pa mislim da da, da. Hvala Vesna na ovim divnim stranama. Mi nećemo sve do kraja otkriti, s tim što ćemo napomenuti da postoji jedan poseben poklon u ovom broju uz Lisu na kioscima, je li tako? Tako je, nećemo reći koji nikako, nećemo otkriti. Ali ćemo svakako da pozovemo čitaoce da kupe novi broj časopisa Lisa i evo dakle ovdje malo već vidite viri horoskopa, to će svakako mnogi od vas zainteresovati. Hvala Vesna još jednom. Hvala vama.